Dobar dan, hvala vam što ste došli. Ja sam Zoran Horvat i danas ću vam pričati o ovome, naročito o ovom poslednjem redu. Kako da iskoristite snagu funkcionalnih elemenata jezika C# koje smo dobili u verzijama od C# 3, 4, 5, 6, 7, pa sada evo ga i 8 je došao sa novim elementima sintakse. Ja ću vam pokazati neke od njih jedan koji ja mislim da je veoma bitan, a to su nullable reference tipovi i još jedan switch expression i još nekoliko tehnika funkcionalnog dizajna u C#, a vi onda posle sudite da li to hoćete tako da radite ili nećete, to je svakome na volju, jer sada C# već daje široku slobodu da li ćemo koristiti klasično objektno programiranje ili mešavinu objektno i funkcionalnog ili samo funkcionalno. Svako od tih će vas na nekoj krivini sačekati pa će vas ponešto i zaboleti, ali dobro. Da krenemo. Prvo, hteo sam da kratko pokažem šta su to elementi koji neki kod čine funkcionalnim ili objektnim. Hteo sam to da vam pokažem zato što postoji velika fama, pa čak i sukob koji je bolje, funkcionalno bolje od objektnog ili objektno bolje od funkcionalnog. Hteo sam da na neki način stavim tačku na to da vam pokažem da su identični. Ja ne stajem ni na jednu stranu zato što je meni jasno da su to dva pogleda na jedno isto programiranje. Sad ću vam pokazati to. Proći ćemo osnovne koncepte, osnovne elemente programa i vidjet ćete da su oni potpuno istovetni bez obzira na koji način ih pišete. Funkcija je osnovni element, funkcija u matematičkom smislu preslikavanje iz jednog skupa u drugi skup. Ona se u funkcionalnim jezicima funkciju pozivate tako što je kao na papiru pozovete f od x. U F# konkretno imate i ovaj pipe forward operator kojim možete da kažete daj x ovome desno, ovoj funkciji f, pa nek se ona primeni na x i neka vrati rezultat. Tako pozivate funkciju. Kako to izgleda isto u objektnim jezicima? U objektnim jezicima vi funkciju kao pozivate na vrednosti. Međutim, to je samo sintaksa. Suština je da će vrednost, da će objekat na kome je funkcija pozvana biti prosleđen kao implicitni dis. I vi ćete na kraju imati f od dis. Ovo vam je dakle samo način da se u duhu objektnog programiranja pozove funkcija na objektu. Sledeći bitan koncept, kritičan koncept za funkcionalno programiranje je closure. U funkcionalnom kodu, kada vi imate neku funkciju f od x, scale od x u ovom slučaju, ona može u svom telu da koristi i takozvane slobodne promenljive. Ne mora sve da se kaže kroz argumente funkcije. Međutim, slobodne promenljive od nekud moraju da dođu i u funkcionalnim jezicima to se zove okruženje, environment. Slobodne promenljive se zarobe, iskopiraju se iz environmenta u trenutku kad je funkcija deklarisana. I kasnije, mnogo kasnije, možda čak i na drugom threadu, možda u drugoj funkciji neko će pozvati tu funkciju f od x, tada će se koristiti ta vrednost k slobodne promenljive koja je bila uhvaćena onda kada je bila funkcija deklarisana. Svi funkcionalni jezici ovo na nivou sintakse podržavaju, međutim u objektnim jezicima vi imate ekvivalent toga, environment je tu klasa, odnosno objekat klase, slobodna promenljiva je polje u toj klasi i funkcija pristupa tom polju preko dis reference. Dakle, vi closure imate u objektnom kodu uvek, svaki objekat je closure. I formalno, kada su uvedene lambde u C#, one su closure, vi možete da koristite slobodne promenljive u lambdama u C#. Implementacija lambde je upravo klasa. Compiler generiše klasu za vas, slobodne promenljive deklariše kao polje u toj klasi i na mestu gde vi efektivno dodelite delegatu lambdu, kreira se objekat te klase. Dakle, i formalno u objektnim jezicima svaki objekat je closure. Sledeći veoma bitan princip carrying, to je, govorim vam ovako opšte elemente programiranja, zato što hoću da vam pokažem da vi možete kada shvatite ovih nekoliko elemenata da od njih izgradite što god poželite. To mi je cilj ovde, a ne samo da vas uspavam. Carrying. Carrying je metod kako da smanjite broj argumenata. U programiranju vaš je cilj uvek da smanjite dimenziju problema.
šta god pisali, vi zapravo želite da problem dekomponujete sa problema sa mnogo varijabli, na problem sa malo varijabli, pa na kraju do problema sa 0 varijabli, i odnosno to 0 u objektnom programiranju nikad ne postoji zato što uvek imate dis, uvek imate na kraju jedan objekat, a na njemu pozovete funkciju i on uradi posao. Vi želite da na taj način dekompozicijom problema dođete do funkcije koju jednostavno pozovete. Carrying je u funkcionalnim jezicima formalni način da to postignete. Ako imate funkciju 2 argumenta, x i y, i vi recimo znate x, a ne znate y, vi možete da fiksirate x, dakle da primenite funkciju na deo argumenta i rezultat toga neće biti vrednost, jer niste prosto dali sve argumente, ne može da se izračuna. Rezultat toga će formalno biti nova funkcija koja prima one preostale argumente. To je jako bitan princip i ako ne pišete funkcionalan kod, ovo je prosto kad vidite ovo jednom i kada vam to uđe u glavu, vi drugačije posmatrate svet. I vidite da argumenti funkcije nisu prosto daj mi ovih 5 stvari. Ne, mogu li ja da dam 2, a neko drugi neka da 3. Znate, to je sada dizajn princip. Kasnije, neko će dobiti g od y funkciju, koja je rezultat carryinga, koja interno je fiksirala vrednost na 2 i on će dati taj drugi argument i dobit će, ako on pozove g od 3, on će dobiti vrednost 6. U funkcionalnim jezicima carrying je podržan nativno na nivou sintakse, u objektnim nije. U F-Sharpu recimo vidite kako se f, x, y deklariše bez zagrada, bez zapeta. Daje se kao niz argumenata i vi onda možete samo neke od njih da date. F2 znači da ćete kao rezultat dobiti novu funkciju g. Kasnije vi pozovete g3 i dobijete vrednost 6. Vidite kako je jednostavno smanjiti broj argumenata funkcije u funkcionalnom jeziku. Šta je pandan toga u objektnim jezicima? U objektnim jezicima funkcija f nema 2 argumenta, nego ima jedan argument i ona je definisana na nekom objektu, prirodno. Šta ona vraća? Ona ne može da vam vrati funkciju jednog argumenta. To bi značilo da vraća func delegat. Func delegati, to znači da je kod 3 puta duži i da niko neće znati šta radi. To ne radite tako. Umesto toga vi vratite objekat iz funkcije. A taj objekat onda ima funkciju drugog argumenta na sebi. Razumete? Ovo vam je dizajn princip. U objektnom kodu ljudi generalno mnogo greše, strašno greše, tako što prave objekte koji čuda naprave, imaju ogromne funkcije, oni sve znaju, sve mogu da urade. Ne, to se tako ne radi. Svaki objekat treba da bude fabrika drugih objekata. I vi date jednu sitnicu njemu, on uradi jednu malu transformaciju, kreira novi objekat koji zna ostalo. Njega to više ne zanima. Razumete? I ovo vam je uvod u Fluent API, koji ćemo sledeće vidjeti, samo pre toga da imamo jedan poseban slučaj carryinga koji svi koristite sve vreme. Kada imate funkciju više argumenata, recimo u funkcionalnom programu, nisu svi argumenti isti. Dakle, šta su argumenti uopšte funkcije? To su parametri algoritma. Vi parametrizujete ponašanje objekta. Bez obzira da li je ovo u funkcionalnom f ili je to f na nekom objektu, vi uvek argumentima parametrizujete taj algoritam. Pa nisu svi parametri isti. Neki parametri su ponašanje, a neki su vrednosti. Ono što vama predstavlja najveću snagu u programiranju danas, to je u stvari parametrizacija ponašanjem, ne vrednostima. Ko hoće da skuplja vrednosti okolo, da skupi 15 vrednosti, da daje, ne znam, nekoj funkciji i da se onda moli šta će da izađe napolje. To je ludilo, tako se pisalo pre 20 godina. Vi sada šaljete ponašanje objektima i vi njega parametrizujete i kažete ti uradi ovaj jedan mali deo algoritma, evo ti parametar x, to je jedino što ti treba, to ti je taj jedan stepen slobode, a ostalo je ponašanje koje ćeš ti koristiti za ostatak, za ceo svet, i onda taj objekat postaje vrlo jednostavno, on ne zna za taj ostatak sveta. I svi algoritmi vam postaju zapravo komponente algoritama, pa vi njih komponujete i napravite jedan veliki algoritam, kompleksnu neku transformaciju. Ti parametri ponašanja su dependency i vi u funkcionalnom jeziku carryingom fiksirate funkcije u funkciji i dobijete funkciju koja nema parametre ponašanja, nego ima samo x. Kasnije date tu funkciju nekome koja je potpuno ispao onako, pao sa drveta i ne zna otkud sad ta funkcija g, ali on ima x. I on samo kaže g od x, a tamo se pokrene cela lavina, on uopšte ne vidi na koji način se to x transformisalo u neko čudo koje on dobio kao rezultat. U objektnim jezicima ponovo imate
parametrizaciju ponašanjem plus vrednost x, to ponašanje sad su objekti, to više nisu funkcije, mada vi možete sada i lambde da pošaljete i to se sve češće i radi, ali u suštini i lambda je objekat. Vi uvek dajete objekat koji ima neku funkciju i ta će funkcija biti upotrebljena. Vi te objekte fiksirate u konstruktoru objekta A i kasnije kažete A.g od x i vi dobijete rezultat, vama su dependencije sakriveni. Zašto je bitno da sakrijete dependencije? Zato što onaj koji je pozvao g od x ne mora da ne zavisi tranzitivno od onoga od čega vi zavisite. Ne samo da je to komplikovano, te tranzitivne zavisnosti su užas inače u programiranju, one su glavni izvor kompleksnosti koda. Kada vi počnete da zavisite od nečega od čega zavisi neko treće. Setite se samo Entity Frameworka, vi zavisite od pola sveta zato što oni tamo mapiraju u relacijnu bazu. Zavisite od modela baze, zavisite od tehnologije koja uopšte nije objektno orijentisana, jer eto mora. Dakle, te tranzitivne zavisnosti su jako opasne, one strašno komplikuju kod. Kad se te zavisnosti vide napolju, to je takozvane leaky abstraction, to je abstrakcija koja curi napolje, ona je opasna zato što kada drugi vide vaše zavisnosti, oni počnu da pretpostavljaju šta ste vi unutra radili. I onda oni počinju da implementiraju svoju funkcionalnost znajući da ćete vi baš tako da radite dole. I onda ima ona izreka stara programerska, sve nedokumentovane funkcionalnosti posle određenog vremena postaju dokumentovane zato što će ljudi prosto početi da ih koriste. I vi više ne možete da izmenite svoju implementaciju zato što ćete prekršiti tuđe pretpostavke i onda će da počnu da vam zvone telefoni i da vas ubede da vratite kod kakav je bio. Mislim, ubedit će vaš management da vi vratite kod kakav je bio. To vam ne treba. Zato vi zatvarate dependencije i dependency injection je odličan mehanizam da vi kreirate interfejs, a konstruktor nije deo interfejsa i niko ne zna od čega vaša klasa zavisi. To je, dakle, dependency injection koji je u suštini ono što je carrying posebna vrsta carryinga u funkcionalnim jezicima. Poslednji koncept koji ću pomenuti je ekstremno važan i to je zapravo kako vi pišete. Ovo je softver, ovo do sada su bili elementi softvera, vaš ceo program je kompozicija nekih funkcija. Kompozicija funkcija znači da vi imate neko mapiranje sa x na y, imate neko mapiranje sa y na z, sad vi znate, vi koji implementirate to, vi to znate, ali koga to interesuje? Vi možete ovaj srednji segment da, ne znam, pokrijete nekom krpom i da to niko ne vidi. Ono što se vidi, to je mapiranje sa x na z. I vi onda pravite kompleksno ponašanje tako što interno komponujete funkcije, a eksterno se vidi samo od kraja do kraja. Dosta to zvuči apstraktno, ali evo da vidite. U funkcionalnim jezicima kompozicija funkcija je uvek nativno podržana, jer je to suština funkcionalnih jezika, da vi funkciju kreirate kompozicijom manjih funkcija. Date x nekoj funkciji f, ona proizvede rezultat. Taj rezultat je u stvari nevidljivi međurezultat. Vi njega date funkciji g, koja takođe očekuje jedan argument. Pa njen rezultat date nekoj funkciji. Evo, ova funkcija h, recimo, koliko argumenta prima? 3, ali ću 2 fiksirati, to je carrying. I proizvešću funkciju neku h prim od jednog argumenta, pa ću taj međurezultat dati njoj, pa ću onda da napravim closure, pa ću da uhvatim varijable i j sad iz ovog tekućeg konteksta environmenta, pa će da se pozove funkcija opet jednog argumenta, pa ću to proslediti. Ovo vam je, pogledajte, vi imate mapiranje x-a u nešto, ali to je interno implementirano kao jako komplikovana kompozicija ko zna čega. Gomile biblioteka, nečega, stvari od kojih na kraju onaj koji je pozvao tu finalnu funkciju, ne znam kako bih je nazvao, uopšte ne znam da postoje. Kako to izgleda u objektno orijentisanom kodu? Jel možete sad već da zamislite? Evo ovako, vi pozovete funkciju f na argumentu x, to je objekat. Ona vam vrati novi objekat koji ima funkciju g. G vam vrati novi objekat koji ima funkciju h od 2 argumenta, vi ih fiksirate i dobijete naredni objekat. Ovaj naredni objekat ima funkciju p, a vi onda uzmete iz closure, iz tekućeg objekta, gde se ovaj kod izvršava, vi odatle uzmete dis referencu, uzmete vrednosti, pa mu date, napravite closure. Na kraju opet objekt je to. I vidite, Fluent API, to je najmoćniji mehanizam u objektnom programiranju da vi napravite veoma komplikovanu funkcionalnost. Ali on je baziran na dekompoziciji problema. Vi morate da sve objekte razbijate dok ne postanu trivialni. I onda vama je svaka funkcija koju vi implementirate,
samo vam vrati naredni objekat i to je to. To je njena uloga da bude fabrika tog narednog objekta. Razumete? Šta je onda, niste vi samo tu profitirali, vi ste zapravo tu izgubili, jer ste morali da kreirate novu klasu, morali ste da je dizajnirate, da mislite šta čime se sad ona bavi, kako se sad ona zove, čuveno pitanje kako ćemo da nazovemo klasu, pa kako ćemo njenu funkciju, razumete? Vi sad imate mnogo problema, ali kad vi pređete te probleme, vidite, nije vaš softver da napišete ovo, nego je vaš softver da ovo napišete 1000 puta. Onda vi počnete da primećujete da na drugom mestu vama iskače isti koncept, pa na trećem mestu, pa na petom, pa na kraju vi jedan objekat, ovaj koji ima recimo funkciju G, možete na 5 načina da napravite, iz potpuno različitih okruženja. Razumete? I vaš softver onda postaje takozvani duboki domenski model. Vi imate vrlo precizno razbijene koncepte i onda možete da ih kombinujete na 100 načina, na 1000 načina, kada dobijate slobodu. Ovo su bili koncepti, elementi programiranja, ne elementi jezika i sintaksa, nego elementi programiranja. Dakle, imate funkcije, closure, carrying i kompoziciju. Ja sam te elemente izdvojio, možda možete još 2-3 da nađete, koji su u suštini izvedeni iz ovih. Kad pogledate kako se razvijao C#, sintaksa C# u posljednjih 10 godina, to vam je ovo, sve vam je ovo sve više i dublje podržavano na sintaksnom nivou. Dakle, nije vama stvar programiranja u objektnom jeziku da vi morate objektni kod da pišete. Ne morate, uopšte ne morate, ja ću vam pokazati primer kad završimo svojim slajdovima više. Ne morate, nego prosto kad vam fali sintaksa, onda se mučite, onda vam otiču zglobovi, onda mnogo koda mora da se piše i postaje komplikovan kod i onda ne vidite suštinu od šume koda. Ne vidite šta on radi, zašto on radi, kakav je to dizajn. Sad, kad tako posmatrate stvari, vidite, ovo što sam ja rekao, sve to autori jezika vrlo dobro znaju decenijama unazad. Razlog zašto se jezici sporo razvijaju je uglavnom postojeći kod. Oni ne smeju da uvedu sintaksu koja će polomiti kod, takođe, znate ko sve piše kod danas. Ne smeju da uvedu sintaksu koja će omogućiti ljudima da lako prave bagove. To daleko bilo, onda će da upropaste jezik, ljudi će napustiti programski jezik ako se u njemu piše nestabilan kod. I zato to tako po jajima idu, iz godine u godinu ubace jednu ključnu reč, pa još jednu, pa ne znam. Tako, svake godine dobijemo po jednu kontekstnu ključnu reč. Kad tako posmatrate stvari, ovako filozofski, uopšte vi programiranje možete uvek da definišete, kada vas neko pita šta je to programiranje, vi mu kažete, uzmete stanje iz baze, izmenite ga, snimite, to je programiranje. Znate, ima mnogo takvih mudrosti koje ne služe ničemu. Ako posmatrate skup svih funkcionalnih programa, skup svih objektno orijentisanih programa, ono što ja hoću da vam kažem, to je da za svaki funkcionalni program postoji objektno orijentisani program koji je po svemu njemu identičan. Ne ono da ste prepakovali kod u ono drugo, ne, nego sve se isto zove, sve zove iste stvari i dobija iste rezultate. Razumem, potpuno identičan dizajn imate u funkcionalnom jeziku, u objektno orijentisanom jeziku. Ali, onda ide to, ali nisu svi objektni programi pogodni da se predstavi, ne mogu da se predstave kao funkcionalni dizajn. I sad, evo, definicija dobrog objektno orijentisanog programiranja, vaš je da crtate ove crne, sive programe, da pravite njih, a da ne pravite ove crvene. I to je to. Zašto? Zašto vi želite da vaš program bude u funkcionalnom stilu? Zato što praksa pokazuje da funkcionalni dizajn proizvodi manje bagova, da se lakše proširuje. Nije vaše da napišete softver, vaše je da napišete softver onda da ga dopisujete još 5 godina. Ili kraće ako napustite posao, podate u drugu firmu, ali tada vam upadne tuđ kod, pa opet ste neisto. Ili na gorem. Dakle, suština je da vi probate da napišete ove programe koji su u funkcionalno dizajnirani da biste dobili te nagrade koje posle slede. Koji su ovi crveni programi koje želimo da izbegnemo? To su programi recimo koji mutiraju stanje objekata. Oni nisu funkcionalni po definiciji jer funkcija prosto dobije ulaz i izbaci izlaz. To je funkcija. To su programi koji vraćaju rezultat, zamislite, tako što ga upakuju u exception, povrede throw. Imate te daleko bilo programe koji
bace rezultat i onda ko uvati, da li onaj koji ga je zvao, a ako ne, onda uvati neko drugi i onda se češe otkud sad pa ovo meni. On uopšte nije pozvao funkciju, a dobije njen rezultat. Imate onda ove programe koji koriste null na sve strane. Date null argument, znači ovaj sad ne zna šta bi, ali on će dati null pa nek se ovaj snađe. Ovaj se stvarno snađe, sad ovaj nešto mislio, onaj drugi mislio nešto drugo i sad tu nešto ispadne. Ili ovaj vama vrati null, return null, pa se vi češite. Šta je sad on hteo da kaže? Jel on to nije mogao, jer toga nema, ili je to baš ono, dogovorimo se da to baš nešto znači. Ta čuvena null vrednost, ja ću opet ponoviti, ja mislim da sam na svim tarabicama do sada rekao, null se procenjuje da je uzrok 50% svih bugova na svetu. Moje iskustvo to je u skladu s tim, ja nisam vidio izvorne podatke, ali verujem da je to tačno. Null reference exception, evo, dok sam ovo spremao, iskočio mi je null reference exception iz Visual Studio 2019. Ne možete da pobegnu, najbolji programeri ne mogu da se odbrane od null. E sad, kako onda vi pišete, kako organizujete svoj software? Ako hoćete da prihvatite ovo funkcionalni dizajn kao svoj metod rada, vi onda pišete funkcionalno jezgro vaših softvera i ne može vaš kod da bude ceo funkcionalan. Dok vi imate bazu, mrežu, interfejs, ne može. Prosto ne može. Imate spoljno stanje, mutable state, gotovo. Dakle, ne može ceo softver da se napiše kao funkcionalan. Ali vi možete model, ono što je domen, ono što je najteže da napravite da bude funkcionalan. A onda oko njega pravite oblandu sa svih strana koja učita iz baze pa pozove to jezgro funkcionalno da transformiše stanje u funkcionalnom smislu, pa onda transformisano stanje snimite ili stavite na ekran ili ne znam šta. Razumete? To je stil u kome vi želite da vaš kod bude napisan. E sad, nadam se da vas nisam previše udavio, prosto sam osjećao potrebu da ovo sve izađe iz mene i da vam kažem, jer mene strašno mi smeta ta svađa koje je bolje programiranje. Isto su, ljudi potpuno su izomorfni. Sve što možete u jednom, možete u drugom, sve što možete u jednom, možete u onom prvom i gotovo. Nemojte da nasedate na tu svađu. To hoću da vam kažem. Ja ponekad nasednem, pa posle, da. Eto. Kod. Šta je novo u C# 8? Prva stvar, krucijalna, koja neće biti u startu obavezna, ali računajte da će u dogledno vreme, u narednih nekoliko godina, sav kod biti na taj način pisan. To su nullable reference tipovi. Zapravo, ideja da budu non-nullable reference tipovi. Da imate referencu koja nikad nije null i da vama compiler zabrani korišćenje null. Imate tu jedan problem. Odavno alati postoje koji pokušavaju da utvrde hoće li nešto biti null, neće li biti null. I oni su uvek bili nekako bukagija, vi vežete taj kamen sebi oko vrata i onda idete okolo sa njim i programirate. Zašto? Zato što u suštini ne može da se dokaže da li nešto neće biti null, osim ako ste baš stavili if različito od null i onda garantovano neće biti null u onom ostatku, ali realno to vam uopšte ne treba. Kad ste vi već ušli u funkciju, šta vi da radite ako jeste null? Razumite, vama treba dokaz da nikad neće doći null do funkcije. Onda imate ovu teoremu o neodlučivosti koja vam vrlo formalno, bukvalno na pola strane, ide dokaz koji kaže nijedan atribut softvera ne može konačno da se dokaže tačka. Formalno ne može da se dokaže da do funkcije neće doći null. I nijedan alat nikad neće biti napravljen koji to dokazuje, naravno. Nego oni sad pokušavaju da nagađaju. I onda, da bi bili sigurniji u ono što pričaju, ti alati vama prijavljuju greške tamo gde ih nema. Razumete? To su te bukagije koje vučete i sa tim treba da se prekine. To prosto nije cilj ni sintakse jezika, ni kompajlera da vam otežava posao i da vi morate da mislite o previše stvari. Sad dolaze ti nullable reference tipovi kao sintaksno rešenje za taj problem. Dakle, vi deklarišete da referenca neće biti null. Pogledajte ovaj kod. Ovo je primer koda, dakle, dobijem neki objekat, ja pozovem funkciju na njemu, metod na njemu i na rezultatu toga pozovem još nešto. Vidite, to je ta kompozicija funkcija. Ova kompozicija funkcija ovako u C# 7 neće da radi. Jer ako je ovo null, onda će ovde biti dereferenciranje null i to će da pukne. Null reference exception odmah dolazi.
Međutim, ja sam ovde podesio da koristim C#8, a zašto vam to ne bih i pokazao? Dakle, ako hoćete eksperimentalno da koristite C#8, vi lepo uđete u text editor, otvorite project file i ubacite da koristi compiler 8.0 i ovaj element ubacite nullable context options enable, da on uradi svoj posao oko proveravanja nullable referenci. Sada to radite ovako, kada osmica postane zvanična i kada dođe update i Visual Studio, Visual Studio će održavati to za vas i vi ćete onda deklarisati hoćete li ili nećete i u jednom trenutku će više ta sloboda biti uzeta iz vaših ruku i bit će da hoćete. Zato počnite da se spremate za taj dan kada će nullable reference proizvoditi ne upozorenje kao u ovom eksperimentalnom periodu, nego grešku u kompiliranju. Ja se nadam da će taj dan doći i da konačno sav onaj softver koji nije u skladu s tim više neće moći da se kompilira, da ga više nema. Izvinite ako sam nekog uvredio. Vidite, u C#7 ovo znači da je ova varijabla O referenca na objekat. U C#8 ništa nisam promenio u kodu, u C#8 to znači da je to non-null referenca. I sad ćete da vidite šta se dešava kada ja probam da to pozovem sa null. Dobijam upozorenje cannot convert null literal to non-nullable reference type. Non-nullable ispravno se izrazio jer kada se samo deklariše referenca, ona je non-nullable po definiciji. Sada, znači tu se menja se paradigma. Nije to više nullable referenca, sad je ona non-nullable. Sad morate da kažete da jeste nullable. To su vrlo dobro su se setili i dobro su se više setili. Da sad, to je onaj koncept, jezik se pravi tako da bagovi budu teški, da vam lakše bude da tačno uradite, a ne netačno. Sad ko hoće null, sad on mora svima da kaže, svuda mora, u svakoj liniji koda mora da kaže ja hoću da ovde može da bude null. I onda kad na kraju njemu bude dosadilo, onda će početi da piše normalan kod. I to je potpuno ispravna. Sad ću vam pokazati, recimo ja ignorišem ovo upozorenje, pazite, ovde je jasno da će doći do null reference exception, evo mogu čak i da pustim ovo i to će da eksplodira odmah. Izmaknite se. Evo ga, null reference exception, odmah, na prvom dereferenciranju. Dakle, sada ako vi hoćete, sad vama compiler kaže, osmica vam kaže, warning, pokušano je dereferenciranje null. Sad vi morate da stavite ovaj upitnik i da kažete dozvoljavam null, ali sada compiler ulazi vama u funkciju, vidite sad ovde se on ne žali. Ja sam rekao može null, on je stvarno meni dao null, ali izvinite, molim vas, sad je on pomerio ovde warning. Sad mene upozorava, pa čekaj malo, jesi rekao da može null, šta bi? Pa neko će stvarno pozvati sa null. Sad ja moram ovde, recimo da koristim ovaj null propagation operator i nestaje to upozorenje na O nestaje. Compiler je relativno pametan, on gleda grananja i on dokazuje, on ima ovo sintaksno stablo kad prevodi i on gleda da li sve grane koje dovode do te tačke garantovano ne proizvode null. I to je to. Sad, šta se on žali? On se sad žali, pazite, ovde će se propagirati null do kraja i rezultat će biti null string ako je O null. Tako radi ovaj null propagation operator koji takođe ne treba da koristite. Pazite, svi ovi metodi, null propagation, null coalescing operator, sve su vam to načini da vi povlađujete lošoj strani svoje ličnosti. Nemojte to da koristite. Te ovaj izraz sad može da bude null. I šta je sad trik? Pa taj null ja sad vraćam, a rekao sam da neću vratiti null. Sad ja moram da kažem da je return vrednost nullable. Razumete? Ceo dizajn se raspada, sve upitnici neki. I sad on meni kaže, pa čekaj sad ovaj može da vrati null, pa kakav lent na njemu hoćeš? Pa dobro, evo, bit će dobar. Sad ovde null propagation, pa null coalescing operator, pa ajde zameni nulom. Pogledajte na što liči ovaj kod. To ako hoćete tako, izvolite pišite tako kod. C#8 vama daje mogućnost. Znate da postoje ove firme u kojima se nose kravate kad se programira. Znate, ima jednog kolegu koji kaže šta to znači kad mi ne radi kod, ja popravim čvor i onda
bude bolje. Sad je trenutak da vi popravite čvor na kravati i kažete sad smo gospoda. Nema ovoga. Nema null. Sve upitnike sklonite. Funkcija zahteva objekat. Null nije objekat. Funkcija će vratiti stringe. Nema šta čovjek da misli. Šta će, hoće ona bude null, smem li ja da ga pipnem? Sme. Dole, ovo sad nema ovako. Ako neko nije siguran ima li taj objekat, nema li taj objekat, to je njegov problem. Neka on vodi na svojoj strani nullable referencu, ako nije načisto. Neka se on brani. Vidite, ovo je sad upozorenje zato što se zna da je null, pa me upozorava da će uvek otići u else granu. To nije upozorenje oko null. Nego, sada compiler zna da sam se ja zaštitio i da ovo sigurno nije null grana, znači sad on dokazuje da ovde nema null i sve je u redu. Evo, startovat ću ovaj program i on će stvarno izbaciti nulu jer sam ja stavio na null. I to je ta else grana, u redu. Sad, kad su već stvari takve, sad vi ne želite ovakav kod na klijentu da nećete na taj način da koristite, nego vi sada unazad, od ozdo na gore, sav kod ispravljate i vi kažete imam objekat, nema više upitnika ovde, sad u svim slojevima aplikacije vi imate objekte. I nema, pogledajte koliko je kratak kod. I što je najvažnije, pazite, tamo, ona prva verzija, šta ona radi kad je null, to je ta else grana, to je ono što prosto čovjek da poludi ako treba sve else grane da implementira. Šta ćete vi ako imate 5 koraka u nekom algoritmu, treći završi u null, šta sad, šta je sa Sona 2? Vama treba kod koji se izvršava kao jedna kompozicija funkcija bezuslovno, bez else grane. Non-nullable reference vama to omogućavaju. Dobro, ovo je bilo igranje. Pazite, ja sam emotivno vezan za ovaj koncept i zato sam ovoliko vremena na njemu potrošio. Zapravo ono što vi radite nije da pišete ovakve funkcije, nego da pravite klase, da pravite objekte. Uzmemo klasu koja recimo modeluje osobu. I sad imamo njeno ime koje je getSet. Zato što je neko sad tu smislio da će neko da kreira objekat pa će da mu setuje ime. To je takozvani property injection i on je, kao što znate, od uvek bio pogrešna ideja. I biblioteke, frameworksi koji su koristili property injection nikad stvarno nisu radili. To znaju oni koji su to održavali, svako malo pa nešto počne da tandrče. Neko doda property, ovamo nije dodao u konfiguraciju i nešto negde pukne. Što najgore, pukne za mesec dana kad se prvi put upotrebi. Dakle, property injection ne valja, ali evo ja sad dobijam ovde, vidite, čim sam napravio klasu koja je u skladu s tim napravljena, odmah ide upozorenje, a šta ako je ovo null? Jer sam rekao da je non-null. Jeste li već navikli oči? Pazite, nije sada public string name string, ne, nego non-null string, promenila se definicija, drugačije se čita ova deklaracija. Zato vas sada forsira ovaj koncept da injektujete sve kroz konstruktor. I sad sam ja rekao, konstruktor mi je non-nullable string i ovo je sve u redu. Znači sad sam ja prebacio na korisnika ove moje funkcionalnosti, prebacio sam lopticu u njegovo dvorište, sad on kad pokuša sa null dobit će upozorenje. A ako ne sluša upozorenje, dobit će exception u runtime. Dakle, ponavljam, nadam se da će doći dan kad će ovo biti compile greška. Kolega, molim vas. Pustite me da se nadam. To će biti obaranje ruku, znate. Javljaće se velike korporacije i govorit će, znate li vi na šta liči naš kod? I onda će oni da ubeđuju komitet za sintaksu da se još malo suzdrže dok ovi propadne. Ajde ovako. Ako hoćete da podržite stari kod, dakle klasično, vi biste sad stavili ovde da se dozvoljava u konstruktoru. Pazite, ovo je malo kasno da pukne u ovom trenutku. Znate, vi ste kreirali graf objekata koji ima 1000 objekata, vi ste pokupili sa mreže, iz baze, tone podataka i sad vi pozovete funkciju i sad ona natrči na null. Razumete? Nezgodno je. Kad ona natrči na null 15 funkcija dalje, onda eksplodira nešto što uopšte ne znate kako se do toga došlo. Zato se vi štitite u konstruktoru. Zato je constructor injection pametnija stvar od property injectiona, što vi zabranite konstruisanje objekta koji ne radi.
Ako kasnije hoćete da menjate recimo ime, vi opet kažete da je nullable i opet morate se štititi. Sad, ajde, ja imam ovde duplirani kod, vi možete to staviti u setter da bude jedno, da ne bude duplirani kod. To nije bitno. Nego bitan je koncept. Sad mi dolazimo do funkcionalnog programiranja. Ja sam napravio mutable klasu. Ona više ne može da bude subjekat nikakve kompozicije funkcija ako biste hteli da posle toga odete kući da mirno zaspite. Vi ne znate šta će se desiti kad počnete da menjate objekte. Drugi, najveći izvor bugova su takozvani aliasing bugovi, kada neko promeni objekat koji je neko već video, pa taj drugi misli da je objekat ono što je bio, on više nije. I onda dobijate one takozvane gremline. Neispravno radi onaj koji nikakve veze sa bugom nema. On je žrtva buga. Bug je na skroz 10. mestu. I vi da nađete gde je to bilo, ja se sećam jednog buga koji nikada nismo našli. I to je, evo, još uvek mi je tu negde. Tačno znam, mislim, jasno je da je neko promenio objekat, mi uopšte nismo u bazi koda našli ko. Eto, to su vam aliasing bugovi. Umesto toga, vi popravljate, prelazite na funkcionalnu stranu tako što kažete svaka funkcija koja bi da menja objekat, u stvari vraća novi objekat izmenjeni, stari je immutable. Onda, ajde, kad smo već u kancelariji, nema null. Ne dozvoljavate null. Ovde ne dozvoljavate null. Povlače se one. Interesantno je da su izabrali zelenu boju da kažu možda null, kao u redu je, samo skloni ga. Nema setera, gotovo je. Sve se inicijalizuje u konstruktoru. Vidite kolicka je klasa. Kad sklonite ove vitečaste zagrade, deklaracije, funkcija, klasa je 3 puta kraća, zapravo onaj kod koji je radio nešto, sveo se na 2 linije koda, ovolicki. To želite da imate. I taj kod radi. To ne može... Sad, korisnik sad je on dobio, onaj pozivalac, izvinite, sad smo rekli nema nala, sad on mora da proizvede neki objekat i konačno njegov će kod raditi. Vidite, onaj to upper radi. I kompiler ne javlja nikakve compile greške. Ajde, sad ćemo da ubrzamo ovako. Dosta smo se igrali, ono što vi zapravo radite u kodu, to je da pravite hijerarhije. Nemojte da pravite hijerarhije klasa, to je, nedavno je neko hteo da mi trlja nosi da kaže ti ako hoćeš da praviš hijerarhije klasa u tim objektnim jezicima, ti idi pa pravi. I ja kažem čoveče, ja 20 godina programiram hijerarhiju klasa nisam video. Zašto? Zato što kad sam ja počeo, kad sam se ja zaposlio 2000. godine, već tad se znalo da to ne valja. Nemojte da pravite hijerarhije dublje od jednog nivoa. Jedan nivo vama kaže da imate to, dakle u funkcionalnim jezicima to su takozvane diskriminisane unije. Vi date deklarišete jedan bazni tip i onda samo kažete on ima ove vrste. I to vam je to vam je hijerarhija dubine 1. Vama bazni tip služi samo da možete da napravite funkciju koja je strongly typed po tom tipu. To je to. Ne služi da vi sada tamo nasleđujete, menjate, daleko bolje, mogu 8 sati da vam pričam, horor priča šta se dešava kada deklarišete virtualnu funkciju pa je override-ujete i izmenite u izvedenoj klasi. Koliko različitih duhovitih, vickastih bugova možete da napravite na taj način. Da se uopšte ne zna šta kod radi. Dakle, recimo, imamo definiciju korisnika. I sad vi definišete vrste korisnika. Anonimni korisnik, registrovani korisnik, gde mi je, vidite kolicka klasa, on ima recimo username, on mora da se uloguje kad dođe. Imate recimo pro korisnika koji dobija neke, evo, on ima ime, ima nešto tu, neku značku, ima neke promo poene koje skuplja. Svi su oni različiti. Pritom, ovaj recimo dobija i troši te poene, immutable, on svaki put kreira novog, dakle ovo je funkcionalni dizajn. Sad ću ja da ubacim u 4. brzinu, da malo ubrzamo, shvatili ste suštinu. Dakle, radite sa objektima, objekti imaju taj marker interfejs gore koji kaže šta su eventualno neke članove tu koji su garantovano svima zajednički i to vam je to. Pazite, u funkcionalnom dizajnu pravite javne komponente, ono što je bila enkapsulacija stanja kao osnovni stub objektnog programiranja, sad vi od toga odustajete, vi dajete javne komponente na uvid. I vi onda definišete, pazite, to vam je sada teorija tipova, ovamo smo u objektnim jezicima imali teoriju klasa, sad ću da vam nabacam neke koje ima olovko, nek zapiše termine, pa tražite posle na Google, on sve zna.
idete sada u nadteoriju, teoriju tipova i podtipova. To je već teorija skupova. I vi sad gledate šta je skup svih korisnika, pa to je unija skupova anonimnih, registrovanih i pro korisnika. Razumete? I vi onda definišete funkciju koja je totalna na skupu user, tako što je ona OR funkcija 3 manji. I sad ćemo to implementirati. Vi možete da ubacujete funkcije ovde, ali tad dolazite do jednog razloga koji dovodi do toga da je funkcionalno programiranje u praksi pogodnije. Vi možete u baznom tipu da počnete da slažete funkcije i to ćete uglavnom i raditi, ali pazite, stavit ćete neko 2-3 osnovne funkcije bez kojih je taj tip potpuno nezamisliv. Ali kasnije će vam doći zahtjevi da sad vi počnete to da kombinujete na neke neobične načine, na načine koji zavise od nekih trećih stvari, od nekih biblioteka, od operativnog sistema u krajnjoj liniji. Razumete? Ne želite da te stvari nastavite da slažete u bazni tip. To je problem sa objektnim programiranjem kad je sve moralo da bude klasa. Sve ste morali da kažete na baznom tipu i da overridujete dole u svim klasama. Ono što je problem sa tim konceptom je da vi u praksi zapravo nemate tu situaciju da dodajete nove podtipove. Jer objektno programiranje je savršeno ako vi imate formiranu hijerarhiju i vi dodajete još jedan tip. Pa samo dodate jednu klasu i implementirate sve funkcije bazne klase koje fale i to je to. I vi ste napravili novi tip, ništa niste pipnuli tamo. To je tačno ono što vam u poslu ne treba. U poslu vi imate zaokružen skup tipova u svakom biznisu danas. Nemate biznis mlađi od 700 godina. Svi se tipovi znaju. Vi implementirate za svaki koncept, vi implementirate 2, 3, 5, 7 tipovi, to vam je to. A funkcije dodajete svaki dan. U objektnoj hijerarhiji, vi kad dodate funkciju na baznom tipu, vi morate u sve klase da odete i da ih menjate. Kad ste sve klase pipnuli, onda ćete sve klase da testirate, onda ćete u svim klasama da nađete bagove, razumete, i onda tu nastaje objektni pakao. Plus, te silne funkcije koje dodajete, one će sada početi da vam dovlače tranzitivne svoje dependencije. I sad vi imate klasu sa 200 funkcija i 70 biblioteka, a vi hoćete da pozovete f od int. Razumete? I sad vama glava eksplodira, vi sve to morate da vidite. Razumete? I da se razaberete u svemu tome i da odlučite da je baš f ono vaše i baš int prima. Razumete? Ništa vam to drugo ne treba. U funkcionalnom dizajnu vi zapravo pravite extension metode i na taj način kačite funkcije na bazni tip. Ako imate takav poslovni domen gde se zna nekoliko tipova i to je to, vi onda prosto definišete extension metod. I sad pazite, ovo je neki post metod gde korisnik da neku poruku i ta poruka, ne znam, se pojavi negde. Evo bazni interfejs poruka, evo poruka koja je potvrđena, evo poruka koja čeka na potvrđivanje. Znači ja opet guram sve u te podtipove. Sad ću ja sve ovo da porazbacam dajte mi 15 minuta da ovo sve u zasebne fajlove stavim. Evo, gledajte šta se dešava. Svaka ova mala klasa postaje entitet za sebe. Ne entitet u smislu baza podataka, nego prosto postaje tip za sebe i vi ćete videti, kad počnete ovako da modelujete stvari, vi ćete videti da broj klasa u vašem solutionu naglo počinje da raste. Imate gomilu malih klasa, imate oblak malih klasa. Šta je trik? Kako? Sad vi možete da kažete, pa dobro, imao sam ogromne funkcije, sad imam ogroman broj klasa. Gde je sad ono moje? To se sad rešava mnogo lakše. Vi sada napravite pod namespace, nested namespace i vi gurate onda konkretne implementacije u neke namespace-ove, a gore vam ostaju samo interfejsi, samo ove javni extension metodi, to vam postaje javni API i vaše komponente. Ti interfejsi, bazni tipovi i funkcije nad njima. I vi na taj način pravite funkcionalni dizajn. Sad je vreme da se ubaci u 5. brzinu. Čuvao sam se do sad. Evo ovako. Nova sintaksa, treba mi veći ekran. Treba mi mnogo veći ekran za ovo. Nova sintaksa, switch expression. Switch više nije naredba, nego je izraz.
I sintaks je ovako, objekat switch, namjerno su obrnuli da bi stari kod, da nijedan stari kod ne može da se kompajlira u ovo. To je ta dilema koju imaju autori jezika. Oni uvek moraju da naprave takvu sintaksu da ne postoji višeznačnost, da ne postoji ni jedan stari kod koji bi mogao da se sad u novom kompajleru shvati drugačije. Vi sada switchujete po paternima. Ovo mi je sada novi korak u pattern matchingu. Evo, već mi treba veći ekran. Ovako, vi kažete pattern, ovo je sada onaj type test and set koji smo već imali od ranije. Ako je pro user, ja onda kreiram ovu poruku. Ili sad meni se menja, ali vidite sintaksu, mapira se u. Znači ovde imamo expression sintaksu, ovde imamo expression sintaksu. Dakle, ceo ovaj poziv se mapira u ovu instrukciju. Recimo, imate i ovaj when pattern, koji isto postoji već sada. Ako je pro korisnik i ima pozitivne poene, nagradne, onda se njemu automatski potvrdi poruka. Pa drugi pattern, pa treći pattern, ako je registrovan korisnik. Sad vidite, sad je ono bitno oko javnih komponenti. Vidite, ja čitam sadržaj objekta, ja čitam njegovo ime, ovde čitam username, razumete? Znači vi morate da imate mogućnost, ako pišete extension metode, vi morate da budete u stanju da pristupate komponentama objekta. I sad, ova funkcija postaje funkcija na celoj hijerarhiji tipova. To je funkcionalni pristup. Nema jedne funkcije, znači u objektnom pristupu svaka od ovih linija bi bila implementacija iste funkcije po jednoj izvedenoj klasi. Sad nema toga, sada vi imate fiksan skup tipova, a pravite varijabilne funkcije, pravite po jednu statičku funkciju nad celom hijerarhijom. Ako imate poslovni domen koji je takav da se ne menja baš svaki dan, ovo će vam proizvesti kod mnogo brže, sa mnogo manje napora, jeste ovako deluje malo, jel da? Ali mnogo kraće ćete razvijati. Ja sam pričao sa jednim kolegom, kaže prešli su iz Java u Skalu, niko im bug više nije prijavio. Drugi kaže prešli su iz C# u F#, odu kod klijenta, gledaju pod, kažu, misle da su ih prevarili, kažu naplaćuju razvoj po staroj tarifi i rade 3 put manje. Stvarno je tako. Mnogo brže, mnogo kraći kod se napravi, mnogo manje bugova kad ovako radite. Ali imamo sad nedostatke jezika. Pogledajte ovde, switch se zeleni, kaže nije is not exhaustive. C# compiler ne zna da li sam pokrio sve case-ove. Zato što u C# ja mogu u potpuno drugom modulu, drugom assembliju, da napravim još jednu klasu izvedenu iz onog interfejsa i da baš nju prosledim ovde, baš njen objekat. I onda će ovaj pući sa invalid operation exception. Bolje je da vi bacite to nego da budete predmet bacanja. Nažalost, morate da začepite switch nečim da umirite i sebe i compiler. Nadam se da ćemo jednog dana dobiti sintaksu za kojim će se reći kod onog interfejsa da on ima samo ove 3 klase i ništa drugo. Ja ne znam, zaboravio sam da probam, ali mislim da hoće. Zato što se on ne bavi time. Mislim da on uopšte ne ide u dokazivanje. Ovo je njemu koncept. On ima bazni tip, on ne zna šta je iz njega izvedeno. Brzo ćemo završiti. Ova je sintaksa užasna. Ja iskreno nisam nikad koristio, ovaj switch sa pattern matchingom postoji već godinu, dve. Ja ga nikad nisam upotrebio. On je mnogo komplikovan. Imate ovu lightweight varijantu, kad hoćete sitnu funkciju, malu funkciju da napravite, vi možete da istestirate paterne i da prosto imate jedan, drugi, treći izlaz i to je to. Kad to treba da se koristi, završit ćemo za, nadam se, 3 minuta. Kad to treba da se koristi, vi možete da kreirate konkretnog korisnika i onda pozovete extension metod kao bilo kakav drugi metod. Dakle, extension metodi se na strani korišćenja ne razlikuju od metoda članova. Šta je interesantno? Ona je slučaj, ona je poslovni scenariju gde vi imate stotine funkcija na nekoj hijerarhiji klasa, koja vam je centralna u nekom biznisu, recimo. Vi imate stotine extension metoda negde.
ali oni su grupisani po namespace-ovima, oni se bave različitim stvarima. Vi onda inkludujete, vi kažete using samo onoga što vas se tiče. Razumete? I vi onda na ovom mestu gde koristite nemate dependency na te desetine drugih biblioteka, nemate ga. To je povoljnost ovoga, nemate taj pakao objekata sa 200 metoda na sebi. Nego vi vidite tih 5-10 koji se tiču jednog koncepta i to je sve. I na taj način vi pišete vrlo jednostavan kod, ne mučite se mnogo. Evo ja ću ovo startovati da vidite da je on ušao u pravu granu. Ja sam napravio korisnika koji ima neke poene, tamo ima 9 poena konkretno, vidjet ćete da će se to ismanjivati i on je stvarno mu prihvatio poruku, ne traži ovaj approval. Ali sad funkcionalni dizajn. Sad je zahtev da korisnik, ako mu je automatski prihvaćena poruka, mora da potroši 1 poen. I šta sad vi radite? Mutable objekat? Ne. Vi sada pravite funkciju koja vraća par poruku koja je kreirana i izmenjeno stanje koje je nastalo zbog načina na koji je funkcija izvršena. Znači vi kompletno mutable stanje vraćate novo. Nema menjanja argumenta, nema, jer to su bugovi, to je ono što ne radi. I onda ovde, pogledajte, samo da ovo ispravim da se sklone ovo crvenilo, ja svuda vraćam tuple parove, ali ovde kažem, ti kreiraj novi objekat sa 1 poenom manje. Razumete? Ja mutiram objekat, odnosno ne mutiram njega, nego kreiram novi. A ovde, vidite, nema izmena zato što nije trošio, čak ih i nema, ovi čak i nemaju poene, nema šta da pozove. Ja samo kažem nije se promenio. Vi onda u onoj oblandi, kad dobijete 2 stvari, evo vidite, vi sad dobijete 2 stvari, vi morate onda da to lepo snimite u bazu, ali vi ste eksplicitno dobili sve objekte koji su se promenili. I sad vi znate šta s njima da radite. Poslednju stvar koju ću vam pokazati, ovo je value tuple tip, ovo je sintaksni zasađivač što već dugo imamo, ali on nije pogodan za javni API. Nije u redu da vi tuplove vraćate drugim ljudima, nego vi prosto to koristite kao proof of concept. Kada vi dokažete da to radi, da vam prolazi testove, vi onda to zamenite klasom. I sad ovo je recimo klasa koja će u sebi imati i poruku i izmenjenog korisnika. Razumete, vi morate svim konceptima na kraju ipak da date ime da bi vam bio kod dokumenta. Ovo neće raditi return ovoga u ovo i ovamo već ne kompilira uzimanje objekta u par. To je sad jedna ovako nezgodacija i ja ću vam pokazati ovu posting klasu koja to rešava. Ovo je više trik. Imate dekonstruktore gde možete, oni su uvedeni kada i taplovi, value taplovi. Vi možete da dekonstruišete objekat u tuple. Ovo je konkretna sintaksa, zove se deconstruct, ima out parametre, ove grozne, on samo treba da ih napuni i to je to. Tako da na mestu gde se poziva, sad se ovo više ne crveni, ovo radi. Ja mogu objekat da dodelim tuplu i da posle toga odvojeno snimim ovog, odvojeno snimim onog u bazu, kao pojednostavio sam sebi, možda. Sa druge strane, napravio sam, nema obrnuto, ne možete da konstruišete objekat iz tupla, ali možete da napravite implicitni operator koji tuple pretvara u objekat, koji tako što uradi nju i prepakuje opet argumente. Tako da na ovoj strani prestalo da se crveni, ja svuda radim return tuple, a s polja gledano, ko koristi moju biblioteku, s polja vidi objekat. Tako da eto, malo ovo deluje nastrano, ali ko voli tako da, eto, ovo je način, prevarite kompiler. Hvala vam što ste bili.